Ugovorna okružna privredna komora Pirot je organizovala 4 naučne konferencije u poslednje 4 godine. U zborniku sa poslednje 4. naučne konferencije objavljena su 74 rada, 134 autora iz 6 država Zapadnog Balkana. Radovi su uglavnom usmereni na ublažavanje posledica koje je koronavirus ostavio u svim svetskim ekonomijama i privredi. Većina radova je na srpskom jeziku. Mi to imamo objavljeno na našem sajtu naučne konferencije, da bi mogli mnogi da nađu ono što ih interesuje, kako da prevaziđu ono što se desilo sa pandemijom iz svojih oblasti rada. Zato što je dosta široko područje koje su naučni radovi obavili, radovi rađeni pod pokroviteljstvom Ministarstva prosvete, u organizaciji i Privredne komore i grada Pirota i Srpske akademije nauka. Nažalost, glavni organizator je podlegao koroni, akademik Ninoslav Stojadinović, imamo i sada ovako iskazujem jedno poštovanje, jer je uz njegovu podršku mi smo uspeli da napravimo veoma respektabilnu naučnu konferenciju. Pirotska komora radi na području okruga po uputstvima Regionalne privredne komore Srbije. Prema Kostićevim rečima biće napravljen sajt svih komora koje posluju na Zapadnom Balkanu. Naša ideja je isto povezana sa smanjenjem uticaja COVID-a. Konkurisali smo s jednom idejom da sve regionalne komore, sve komore Zapadnog Balkana, to je opet 6 zemalja, da udruže svoje znanje, da napravimo jedan poseban sajt na kome ćemo govoriti o tome šta je koja privreda, šta je koja država radila da bi sprečila negativne efekte. Tako da na jednom mestu skupimo puno iskustva, da ljudi isto mogu da vide šta i kako u pojedinim oblastima svog poslovanja mogu da rade, šta su drugi radili, šta drugi predlažu. Ugovorna okružna privredna komora Pirot ima oko 250 članica, a svakodnevno se povećava broj novih, kaže Kostić. Članice komore su male i srednja preduzeća, privrednici, preduzetnici, ali i velike kompanije. Uskoro će biti održana skupština Regionalne okružne privredne komore Pirot, najavio je Kostić.